Gradski trg dobio je novi izgled i postao prepoznatljiv po zasađenim cvetnim površinama. Radnike javnog komunalnog preduzeća Obrenovac zatekli smo u velikom poslu, sadnji rasada cvetnih sadnica. Ovo je samo deo poslova koje obavljaju krajem maja u okviru prolećnog uređenja grada. Pored redovnog košenja, zaposleni u sektoru za održavanje javnih zelenih površina trenutno radi i na sadnji sezonskog cveća. Kako bi naš trg izgledao što lepše, ove godine je izbor biljaka nešto proširen i promenjen, tako da pored begoni i surfinije koje su inače do sada nalazile, sada se nalazi tamjanika i muškatle i ukrasna koprivica i san patijans. Tako da će naši građani ovog proleća i ovog leta imati lepo oplemenjen prostor za uživanje na gradskom trgu. Da je sve skladno, ukomponovano i osmišljeno, primetili su i oni koji dobar deo dana provode na gradskom trgu, ali i slučajni prolaznici. Svaka im čast, radnici javnog komunalnog, ovi što rade tu. Ono, ne samo ovo ovde što sređuju, nego sređuju svugde po celom Obrenovcu. Naš Obrenovac je sada tako lep i čist. Svaka čast. Svake godine nešto menjaju, ali mi se baš sviđa, zaista. Ove godine jedan lepo. Da, jedan od lepših trgova, od manjih gradova. U Srbiji? Da. Pa lepo je. Mnogo lepše nego ranije. Ne znam, pošto ja volim inače prirodu, volim cveće, tako da ja bih još zasadio iskreno. Sadnjom se poslovi ne završavaju, praktično tek počinju, jer svaki cvetni zasad, svaka dekorativna biljka zahteva negu i održavanje. Kako bismo održali da bude naš trg što lepše uređen, radnici u javnom komunalnom preduzeću će održavati ove cvetne površine kao i zelene površine, znači ide redovna prihrana, zalivanje i košenje zelenih površina. Ukupno je ovog proleća zasađeno 5000 sadnica, dok traje leto cveće će svakim danom biti sve bujnije i lepše. Oplemenit će trg i doprineti lepoti kompletne slike centra grada.